Milan Stojčinović, dobro poznato lice iz Bijeljine, ima 24 godine, u timu Viki Miljković, procvetala ljubičica. Nekako ovo doba godine teško, ali u pesmi može. Evo, malo se i prijatelj ovako, što se kaže, čuti. Dobrodošao. Bolje vas našao. Baš sam da odlučuje, tako da... A čekaj, promijenio je styling, bili su kritike. Jeste, promijenio je Dejan Milićević uticao na ovo novo što vidite, tako da... Podigao je atmosferu, vidim, svi su zadovoljni. Bojan Davidović, dobro poznato lice, ali promenjenog imidža. Dečko ima 30 godina, dolazi iz Beograda. Nebo mi te donijelo, nebo mi te uzelo, još me boli što je boljelo. Ovdje je drugarica. Dani su mi zidovi, noći su mi okovi, još ti služim moja ljubavi. Procvjetao rozmarin, savio se bijeli krin, meni sve na tugu miriše. Probam da zaboravim, da na tebe ne mislim, al za tobom srce uzdiše. Još te ne dam maglama sa planina, još te ne dam vodama iz dubina. Ti kažeš pusti me, živ mi bio, zaborav, predaj me. Bojan Davidović, promenjenog imidža, peva pesmu Adio, koji inače peva Knez. Još te ne dam maglama sa planina, još te ne dam vodama iz dubina. A ti kažeš pusti me, živ mi bio, zaboravu, predaj me. Sad adio. Jelena je odreagovala na Bojana, dala moj glas, za to vrijeme Milan ima dva glasa već kod... ima i boga mi, i Bojan. Ana Bekuta glasala za obojicu. Što je ponovo Milan Stojčinović, ako ipak dođeš da me vidiš, Enes Begović. Druga pesma. Ti mu radiš i kao bodyguard isto vrijeme. Ako treba. Daleko bilo. Daleko bilo, naravno. Nema te da dođeš, da vidiš gdje sam, kako su mi ruke vezali. Šta radim ovdje, tako je Jelena, ne znam otkud ja u tuđoj postelji. Svud oko mene ljudi u bijelom, ime, adresu traže mi. Zovem se bivši, iskreno reko, a adresu reći ćeš im ti. A ako ipak dođeš da me vidiš, kad
sećaš, tvoje ime piše. Ako ipak dođeš da me vidiš, kada mi duša tu ne bude više, na jastuku mojom zadnjom suzom vidjet ćeš, tvoje ime piše. Da, gledali smo ga pre par nedelja kada si izborio za ovaj krug pesama. Jel vežba oni dalje? Da, naravno. Naravno. Dobro, idemo dalje. Ponovo Bojan Davidović. Ovo je Balkan, Milan Stanković, pesma. Hej, ljubice, ljubice, praviš mi ljubice sa zubice. Na grudi pritisni me. Ljubiš me ko balavica, nije te sram. Beograd, Beograd, ja bezobrazan. Ne jedno, ne dva put, tri puta me. Beograd, Beograd, tri puta ponaški ja. Balkan, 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 ovo je Balkan. Come on! Veselo publici. Jeste, Boga mi da. Skino kilažu. Jeste, 10 kilograma. Idemo, opa! Ovo je Balkan, come on! Ha, ha, ha. Ovo je Balkan, come on! Samo malo, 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 Koliko godina on veše bio kod nas, dolazio? Koliko godina ili prekoliko godina? Pa ne, ukupno godina. Pa ne znam, možda ima 3-4. Ljubiš me ko balavica, nije te strah. Beograd, Beograd, ja bez obraza. Ne jednom, ne dva put, tri puta me. I vi ste obojica prošli u naredni krug takmičenja sa maksimalnih 6 glasova. Bolje nije moglo, bar po onome kako je žiri glasao, a da li će biti po nekih malih kritika, to možda u ovom trenutku i nije najvažnije. Bitno je da imamo dva kvalitetna kandidata u takmičenju. Hvala na tome. E sad, Milan Stojčinović, znamo se, Bijeljina, 24 godine, Violetin takmičar, je li tako? Da. I ja bih sada trebala da kažem nov. Ti jesi nov, ali mi te znamo, ne možemo da se pravimo da te ne znamo. Kad si se kandidovao, odnosno kada si učestvovao? Ove sezone, učestvovao sam pretprošle godine. To jest, ako se računa ovo kao jedna sezona, onda prošle. Dobro. Bojan Davidović, Beograd, 30 godina. Bor, 30 godina, ali živim u Beogradu preko 15 godina. Dobro. Onda, ali da se zna da sam iz Bora, prosto. Dobro, dobro, ali znamo kandidata koji je, kad se takmičio posljednji put, nije imao kosu, je li tako? Bio si... Kao Mili. Kao moj mentor. Da, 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 ali si imao bradu, je li tako? Da, svakako. Da, da, dobro. 6-6. Dobro, ovdje ćemo čak imati i varijantu gdje će kandidat broj 2 odlučivati kod kog mentora želi ili će ostati ovdje u produkciji, odnosno kod Milija. Ali pre toga, ajde da čujemo malo šta će... Ajde, Jelena. Momci, dobroveče. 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 Milane, Milane, kandidatu broj 1. Pa ti si promenio styling. Pa naravno. De. Transformacija. Pa bravo. Dejan Milićević je odradio svoje. Smo se tako dogovarali. Samo nestvaran sklad izbora pesama i stylinga. Ja to još nisam... Nisam ni čula ni videla. Kako pravimo zvezdu? Kakav osjećaj za scenu? Stalno ti vreme što smeta. Bravo, bravo, bravo. Ja sam oduševljena. Šta je to što si 100 puta čula? To je dosadno. Videla...
Tako. Šta je to što ti ovde za sve ove godine nisi čula i videla? Evo ovako. Tako. Ovakav styling i ovakav odaber pesma. Pa i to što kažeš. Plava ljubičina. Ali ono što je najbitnije je da si ti, Milane, fantastičan pevač. To je najbitnije. To kako ti lutaš sa svojim izgledom, na kraju ćeš ti naći svoj pravac. Ovo je veliki pomak. Ti si mlad momak, samo 24 godine i treba da ideš ka tome. Bravo. Sa druge strane, nema na čemu, Milane. Sa druge strane, Bojan Davidović. Bojane. Kako je lep, gledaj, molim te, kako Bojane, je lep. Pa i Bojan i ja imamo istoriju zajedno, uzajamnog poštovanja i divljenja. Bojane, bio si prava zvezda na sceni večeras. To je ono što sam ja želela da vidim. To je ono što su gledalci hteli da vide. Bravo za pevanje, za odabir pesama, za styling, za ponašanje, za bukvalno za tu samouverenost, za taj osmeh čarobni. Vidim da si mnogo smršao. Jeste, preko 10 kilograma. I izgledaš kao milion dolara. Brutalan si Dasa sada. Ja samo mislim da ti fali jedna top pesma da postaneš nova zvezda na našem nebu. Hvala vam najlepše. Marija. Kandidat broj 2, super si bio večeras. Ništa mi nije smetalo, jako lepo, jako civilizovano, jako vaspitano, jako tačno, energetski izuzetno ugodno, pevački poprilično tačno. Tako da, bravo Bojane, večeras sve pohvale za tebe. Stojčinoviću... Jo, brate. Nemoj da ga bušiš. Dobro, neću. Kako ti se sviđa stajn? Ja mislim da ste i ovaj put omašili styling, ako ti to nešto znači. Ako ti ne znači, mu veruj. Izvini, mislim, zima, bele pantalone, bela V majica, to... Nije zima, jesen, početak jesen. Nema veze, ali polako, valjda ćemo te naći u nekom. Potrefićemo već nekako. Ti si maestralan pevač, to što ti pevaš zaista je pitanje da li možda može još jedan, maks dva kandidata u ovoj sezoni. I to je potpuno u redu. Međutim, ovaj izbor pesama je danas bio katastrofa. Meni se to nije dopalo. Onako neke pesme koje se dešavaju, nisu neke pesme ni koje sada mogu da me zadive, niti da pokažu da si ti neki wow pevač. Niti da ih znamo, nešto pretjerano. Niti da ih znamo, niti da se veselimo. Nisam naprosto mogla da shvatim poentu tih pesama. Eto, ali nema veze. Prošli krug si zaista briljirao u tom segmentu, tako da neka bude da se omaklo. It's okay. Ni meni se nije dopalo. Znači, da. Milane, ako je nešto dosadno, to ne znači da je po defaultu i kvalitetnije. Da, šta dobro. Je sad pisac teo da kažete? Dosadno je. Niko nije razumio. Kako birate vas dvoje pesme? E, mnogo je dosadno. Ovo će baš da smori žiri. To ćemo. Odlično. To ćemo. Kako dosadna pesma? Ne, ova nije dovoljno dosadna. Čita plava, to je pesma fantastika. Nije ta, nije ta. Druga. Nije za takmičenje. Evo, šta sam rekao? Evo, pitajte Viki, odmah sam je pogledao. Nije za takmičenje, druga pesma. Lepa je, da se razumijemo. Mi nismo hteli da istražimo sada sve adute. Mislili smo da se ne ispada, a i znamo da on ide dalje. I onda smo hteli malo da se sačuvamo. Ja znam zašto je to tako. Zato što kad imaš dobrog pevača, onda uzimaš pesme dobrih pevača. I to sve nije sporno. Međutim, postoje pesme koje za vas mlade ljude, pa i ako pevate tako dobro, nisu za takmičenje. Samo tu je zamerka koliko ja mogu Mariju da razumem. I ja se s tim slažem. Znači, ti samo trebaš drugojačije. To će Viki da ti pomogne. Sad je to verovatno bilo zbog ovoga što je već rekla. Imali smo 5 dana da se spremim. Ali neosporno je da si sad potpuno zreo pevač. I ne mislim uopšte da će Dejan da omaši sledeći put. Samo molite sledeći put manje belog pudera. A kandidat broj 2, ti si baš divno iznenađenje. Kao da nemaš kapi krvi. Ovoga puta, za sve nas. Ana, ma ne. Stojčinoviću, od svih promjena koje si uveo u večerašnji nastup, meni se najviše dopada tvoja frizura. Tu je efekat potpun. Oblačenje, mislim da se dekim malo zaigrao. Deki, ne zameri. Problem je nekom sa ovakvim stavom pronaći top. Da, nije ni malo lako. Top, nije lako, stvarno. Nije lako. Suviše je ozbiljan za svoje godine. Mislim da Deki učinio sve što je mogao, dao sve od sebe, ali ti to ne umeš da izneseš. Ne znam. Pokušajte još jedno. Ali zato pevaš, brate, za šesticu. Ali to uzem i reč iz usta. Pevaš odlično.
možda i najbolje, otkako te ja znam, da si po mom ukusu večeras najbolje pevao. Što se tebe, Bojane iz Bora tiče, jedva, ja kažem Bosanac Bojan, kako ne možda se setiš, pa ne mogu. Nisam te izgleda zbog kose prepoznao. Gde će Bosanac sa 100 godina ga se setiti? I divno si pevao, nadahnuto večeras, imao si inspiraciju i super. Bravo. Hvala vam najljepše. Da. Ajde, deda, udri. Mislim da prvi kandidat stvarno je dobar pevač. Ja sam prvi glasao za njega. Tako i treba, pa ti to stvarno znaš. Jeste. Mislim da je styling dobar. Zašto? Fali jedan Borsalino, šešir mali, jedan štap i ono baš da bude ubrzani tempo i sve u redu. Zbosanicam u šetnju. Ali, ima još jedna stvar koja je bitna. Počeo si malo da preslađuješ i onda to malo ostavlja gorak utisak. Nemoj preterivati, pevaj. Nemoj se dokazivati. Dokazao si se sad samo čvrsto, jasno i glasno. I tačno. I to je to. Hvala puno. Dalje. Bojan, mislim da nije trebao doći da se takmiči. Nije on novi, nije on... On je ovde porasla mu kosa koliko je učestvovao. Što se tiče Popovića, on će sada da glasa, da traži da promeniš mentora. Ja naravno neću prihvatiti, jer ja imam toliko posla da ja ne mogu da prihvatim više ni jednog kandidata. Obostrano. A ovi koji nemaju posla, oni će se baviti. Kakvi su moji kandidati, pa to je zvezda kako izađe, ima stav, ima mišljenje. Ali nešto mi se čini da tvoji kandidati ne vole Bosanca, nešto imaju protiv Bosanca. Ne, ne, ništo lično, samo mislim da nam se stilovi ne poklapaju. Ni slučaj, ni slučaj. Izvoli dedice moderni. Đorđe nije komentar. Ja, jel sam ja? Đorđe nije rekao. Jesi ti dedica moderni, onda ti. Ne, to je Popoviću, dedica moderni. Ne, ne, tebi rekao. Drastična promjena tvoja, ti si lep komad. Ko, čije? Govorimo o dečku koji je tražio da mu dam komentar, pratite Fabulu radnje. Znači, drastična promjena, ozbiljan si komad. I svaka ti čast na tome, imam samo zamerku na ulasku kad je prva pesma u pitanju. Čuo se, čuo se. Druga pesma, toliko odmereno, toliko šmekerski, kao da ovaj posao radiš jako dugo. Svaka ti čast. Eto. Pa i radim. Kad je u pitanju kandidat broj 1, jeste, treba da se poradi na kilaži. Jeste, treba možda i da se odradi na diranju pesama. Jeste, možda treba da se odradi na stylingu, ali ti toliko dobro pevaš da ćeš sva ova kola, imam utisak, prolaziti i imati vremena da se u svemu tome nađeš. Uživaj. Hvala puno. Viki, ajde, imaš reč, izvoli. Čula si koliko je bilo i pohvala, a i loši komentar. Pa, mi smo imali jako malo vremena i Dejan je stvarno za 2,5 dana bukvalno spremio to što je spremio. Tek ćete vi, a o čemu biste vi polemisali da mi nismo ovako interesantan styling pripremili, priredili večeras? Bilo bi vam jako dosadno i mi smo hteli da vas malo zabavimo i da prosto unesemo neku vedrinu u vaš život. Uspeli ste. A do sledećeg kruga, u šorcu, znači, paš ćete u nesvest kad se bude pojavio. Viki, mi tebe kad vidimo, mi smo već zabavljeni. Pa eto, pa. Zato moji kandidati moraju da vas zabavljaju. Odbegla glada, kao malo ne ispade kandidat zbog stylinga. Tako da vidjet ćete kad dođe u sledećem krugu, nećete ga prepoznati kakav će biti. Samo malo kilice, Milane. Milane, ugojio si se. Smršaće. Smršat će pa će da pocrni, otići u solarium pa će da se malo... Ma ne, samo mali belo pudara. Se iskvrca. Što mažete ove ljude belim pudarom? Ko ne mažem ja, Dejan ih mazao. Stvarno. Dejan ga mazao. Ko te mazao belim pudarom? Ne, ovdje u šminkernici. A, grandove šminker ti ga mazali. Pobeleo je, bre, čuli. Pa isto koji Đorđe što su mazale, pa... Ni više ga ne maže niko belim pudarom. Sad ga ja mažam. Ne, ali dobar mu je friz, nemoj da pričate. Baš dobro je friz. Pesme, mislim, nismo hteli da ispucamo neke najjače adute, polako ima vremena. Tako da to je to. A što se tiče Bojana, Bojan je bio si odličan večeras. Hvala vam lepo.
Da, dobro. Ja bih molio da Mili pokaže ovaj crtež. To je Jelena Karleuša sa glavom od Bosanca. Koliko ja vidim. A zašto ovde taj kentaur? Čemu to služi? Samo da, koliko ja volim Bosanca. Molim vas, ja svaku emisiju njega crtam. Tako da si mu nacrtao grudi, ovaj, toliko ga voliš. Gledaj, ovo bi bila idealna kombinacija. Samo da ti kažem, Mili, nešto. Ako mogu Popoviću odgovoriti ovaj Miliju. Ja znam da sam poželjan muškarac ženama, ali da prelaziš pristojnost da si ovakav razmislio i Evropi, i čak ni u Evropi ne bi prošao, Mili, veruj mi. Aj, Mili, izvoli. Ja moram da kažem jasno. Milane, ja bih tebi volio sad da pričam o to stylingu, ovo ne ide sa pesmom, ovo ide s ovim. Onda bih hteo da ti pričam kako pesmu si mogao bolju da odabereš, trebalo si ovo, trebalo ovo. Ali sam se ja naučio jednu stvar u životu. Ja poštujem rezultate. Brate, ti si dobio 6 glasova na keca i nemaš šta da ti kaže. Svaka čast, samo nastavi tako. Viki, je li to... Hvala. Tvoja zasluga, šali se. Viki, čestitam na tome. Fantastična kombinacija, sve je bilo super. A za mog Bojana imam samo 3 reči. Bravo, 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 Boki. Da. 4. Dobro. 4, da. Tako je. Ovako. Bojana, moramo sada da pitamo. Bojane, čekaj prvo da pitam žiri. Snežana, da li želiš da uzmeš Bojana? Ne, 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 ne. Dobro, isključi oba tastera. Tako je, George. Iako znam da mu nisam opcija, čisto da bi mu dao crveni tepik, da. Nemoj samo da pomisliš da imam nešto protiv tebe, nego nisam za to. Ne, bravo, ne, prebriga. Dobro, Jelena, da ili ne? Apsolutno da, Bojane, moj favorit, uvek bi ja. Dobro, Marija? Ja mislim da Mili preti kandidatima. Da nemaju opcije. Ja mislim da on njima preti. Dobro. Bog, da reci, mojte, obrani me. Ča? Obrani me. U najmanju ruku lobi. Dobro, dobro, što reci, reci. Da li ne? Da razmislim još malo. Boske, da li ne? Mogu bi razmisliti u svakom slučaju. Da... Ba, isključi oba, onda i drugo. Isključi se totalno. Šta isključio oba, sam? Oba isključio. Idi u kuhinju. Pa ne moram jedan. Jedan je isključi se. Ne, ne, isključi da ništa nema ispred tebe. Malo jače, molim te, ako imaš snage. Kako je jedan pobedio? Bojica smo dobili 6 tastera. Dobro. Da, da, ovo je sada glasanje samo za tebe, za mene. Ne, ja sam. Bojan je izazov. Stvarno dobar pevač. Pa ja ću da konkurišem. Da, dobro. Može i Viki da konkuriše, da ili ne? Pa ja ne bih. Nismo sličnog senzibiliteta. Da, dobro. Što Marija se tiče da Milija, izjasni, Mili je produkcija i on također, naravno, on brani čast produkcija. Ja evo, kažem ja hoću, ali sam ubeđena da im pretim. Pa da zatvori onaj kupatilo, da se pumpa, da zatvara i... Dobro, Bojane, vidi ovako. Odgovaraš samo sa da ili ne. A daj da me odbrani. Samo sa da, molim? Da me odbrani, da im preći. Ako uzme kaže, nekog od nas, polako, onda, se obrani, onda polako, te obrani. Polako, polako. Pa, samo odgovaraš sa da ili ne. George, da ili ne? Ne. Ana, da ili ne? Ne. Isključi se, Ana. Ostali su Jelena, Marija, ostala je Marija i ostao je Mili. Mili. Ali ovde sada, dobro. Marija, da ili ne? Nisam vaša šoljica čaja, to ste više puta rekli, nažalost ne. Ne. Good for you. Isključi se. Bolje, dobro, lepo, pošteno. Maro, isključi se. Jelena ili Mili? Sad samo da vidimo kojim redosledom će Sale pitati. Pitaću ovako. Mili! Da. Vidim da je pre. Ne, poj, mogu li samo da kažem nešto? E, može da se obratim? Samo da se obratim, gospođi Jeleni. Razmišljao sam o ovome da nije Mili ovde i da nisam već sarađivao sa Milijem, sigurno bih opet vas izabrao. Lepo. Meni je svakako drago što si ti vraćen kao opcija, zato što smatram da ti mnogo možeš da pružiš i da zaslužuješ da budeš zvezda najviše od svih kandidata ovde. Ali samo jednu stvar, čekajte, nešto sam zaboravio. Jesi ti bio prošle godine u takmičenju? Znači nisi imao mentora uopšte? Imao je. Preprošle sam bio. Jelena mu je bila mentor.
Što znači, on je u prošloj sezoni imao Jelenu kao mentora, po pravilima ne bi mogao da ode kod nje. Iako je nova sezona. Ne, ne, ljudi, prošle sezone čovjek bio, nije bio u septembru prošle godine, nego pretprošle. A, nije bio, onda može, onda može da biraš. Dobro, nema veze, u svakom slučaju, ostaju... E, Marija, šta si ti malo pre rekla? Da mi li... Preti, bre, preti. Preti. Bojene, molite, preci šta sam ja pričao. Bojene, da, ostao si dužan odgovor. Ja samo da kažem da, kad je usledio onaj Skype koji smo trebali da dobijemo, ja nisam čak ni dobio. Tako da ja sam Ilijem tek malo pre vidio i dobio prve savete. Lepo. Svaka čast. Vidi, malo pre se videli i već ga je ubedio da ako bude slučio šta treba. Ovo je fenomenalno. Mili, čestitam, čestitam. Ajmo da je. Momci, idete u sledeći krug doviđenja. Bravo, ovo čak postaje i emotivno, ali sjajno. Lepše nije moglo da bude.